Служи само Христу Господу. У Христа положи наду свою, jer je On воистину спасение наше и живот бессмертный. Он с неба сиđe k nama, da nas sa sobom uzvede na nebo. On nas učini decom svojom milom i oboži nas. Ko takvome Gospodu služi, izbavit će se svih zamki đavolskih, zgazit će zmije i škorpije i savladati svaku neprijateljsku silu.